sam ok. Jeste. Malo začupalo, dobro. Srđan, dobrodošao u Long Beach. Evo, koliko si ti dugo ovde u Americi i kuda te je sve vodio put dok si došao do ovde? Evo, ovo nije bio lagan put. Znači, dva puta sam probao da dođem, po 5 meseci sam ostao, 6 i vratio se. Treći put, znači, da kažem ovako, sa 5 godina sam imao želju da dođem za Ameriku. Da. Sa 5 godina sam prvi put pitao moju babu, pošto je ona prva došla za Nemačku tada. Ja sam je na pragu pitao, bez da znam šta je Amerika, nisam znao ni da čitam ni da pišem, ja sam pitao moju babu, zašto si došla za Nemačku? Ona je pitala, a gde sam ja to trebala da odem? Zašto nisi išla za Ameriku? Možda zato što sam odrasao sa tim svim filmovima tada, imali smo neka dva programa na televiziji, i ovaj ti kaubojski filmovi, John Wayne, Gary Cooper i to. I ta čitava priroda što sam video te Kenijane i to, to je mene oduševilo još tada kao dete. I više pokušaja. Zoran Janković, pevač, me zvao tada Zoka, kaže ajmo za New York da se radimo, da sviramo. A ja se tamo bio ženio, znači žena ni da čuje, to vam posla. Posle došlo, deca, ne može se ostaviti. E, kad je došlo moje vreme, deca odrasla, ja se razveo, sad ja živim moje. I sad sam godinu dana ovde, znači prošle godine 9. augusta sam došao, a sve to je išlo kako treba. Prvo sam imao teškoće zato što Trump udario zabranu, svima nama iz Evrope nismo mogli da dođemo. Da, da, da. Znači šta ću, ja već dao otkaz na stan, znači, i onda sam ustanovio preko konzulata tamo vamo, kaže može da letiš iz neke zemlje, direktan let koji nije u Evropi. I onda se setim Srbija. A ja iz Beograda, pošto sam, mislim, ajdi, to nije loše rešenje. I onda sam tako bio 14 dana u Beogradu, 15 dana. Čekaj, šta, znači iz Nemačke direktno nisi mogla da... Ne. Zašto? Iako imam nemački pasoš i sve, ali Trump je udario zabranu tada, svima iz Evrope ne smije da dolaze. Da, da. Je bilo prošle godine. Tako da sam ja onda za Srbiju sa sve moje stvari, čitam moj prtljak, znači sve moje što ja imam moje, znači i instrumenti, i gitare i sve, u kombi jedan i za Srbiju. Odatle sam onda našao let, 15. dan sa testom da sam negativan, smeo da letim. I onda direktan let, znači prvo Beograd-New York. Mene prtljak više iznao nego karta što me koštala, koliko sam imao. E onda u New Yorku sam preko Craigslist tražio auto u Los Angelesu. I tu sam našao auto. Rekao sam čoveku, dođi po mene u Los Angelesu na aerodrom da isprobam auto. Ako sve valja, ja ti odmah dajem pare. Tako da bi bar imao auto za početak. Čovek je prihvatio to. Znači, druga sreća koju sam imao... Čekaj, kakav je to auto bio, mislim? Bio je Chrysler Sebring. Ovo, to je nešto što niko neće kupiti. Otprilike tako, za $1600 sam ga uzao, ali je sve moj prtljak stalo u gepek. Znači, meni je bilo prva liga. E onda došao da platim kartu za Los Angeles, New York, Los Angeles. Kaže žena, karta ti pokvarna, ja sam znao da ne karta ne radi. Kaže mi, utipajte manuelno broj. Ona žena utipa manuelno broj, ručno. Kaže, super, sad radi, daj mi tiket. Tih $400 nikad nisu odbilo od mog konta, znači letao sam džabe. Ta kartica je istekla ili? Istekla odavno već. Aha. Da li ona promašila broj? To kreditna kartica bila je. Kreditna kartica od US Bank. Pa dobro. Kako tako, uglavnom ja sam džabe došao za Los Angeles. Čovjek je došao po mene, isprobao sam auto, prvi problem je rešen, auto sam imao. To večer otišao u hotel, misle, ok, treba mi sada posao, treba mi stan. Nazovem Karvaš jedan, gde sam jednom bio kratko vreme, kaže, Lazaro, pošto sam se tada zvao Lazar, kaže, slobodno, kaže, taman je august, sezona, možda počneš odmah da radiš. Ok, dobio sam posao. I onda se setim jednog Meksikanca, koga sam poznavao, malo smo se družili tamo ovamo, kažem, Burazor, imaš neki stan? Kaže, pa prošle nedelje mi se iselio brat iz mog apartmana, kaže, ako hoćeš, prihvati. Znači, treći dan sam imao i auto, i posao, i stan. Kakav je ta stan bio? Bio apartman, bio mnogo dobar stan, to je privatna kuća i pozadije je bio kao apartman gde sam imao kupatilo, gde sam imao kuhinju, sve, imao sam, koristio sam dvorište, koristio sam sve, znači, bez problema. Tu sam do aprila živeo, onda sam mislio, ajde, treba mi nešto da sam sam, da mogu da dovedem društvo, da mogu da dovedem prijatelj. Kaže mi, taj posao kao car voša, to je otprilike posao koji je najmanje plaćen i koji je dosta težak. Jeste, ja sam počeo sa $13 satnicom, gde sam radio u Carwash. 3 meseca kasnije, pošto sam jedini
da kažemo, belit, bio samo Meksikanci tamo rade. Da. Ovaj, razume se oko kompjutera i to me spasilo. I taj glavni ovner što je bio Kinez, mnogo bi nekog zagotivio. Da. I ovaj moj šef, čas pa kaže, aj ti malo na kompjuteru da ja odmorim. Aj ti na kompjuteru da odmorim. Znači, bio je lenj malo. Ali dobro, razumemo se. Da. 3 mjeseca kasnije, on padne sa kamiona i slomi koleno, 3 puta. I u tome dolazi moj ovaj glavni gazda, kaže, sad si ti, kaže šef. I meni je od 13 na 19 skočila satnica odmah. Znači, ja sam živao kao car, imao sam svoje radnike, svi smo se razumeli dobro, pomagao sam koliko sam mogao. E, najveća zarada je u bakšišu, kao... U Karbošu. Da, u Karbošu. Ja sam zarađivao, znači 800 sam plaćao stan, moj apartman, i toliko sam gledao da mi je zarade od bakšiša. Znači, samo sam plaćao od bakšiša stan. Plus zarade. Dobro, to je trebalo dosta kola da se opere za te pare, nije to baš da je bakšiš onako da ti... Pa, u restoranu doneseš hranu, treba... To je tačno, ali mora malo da bude čovjek i malo i showman. Pa pošto sam ja muzičar, ja sam znao malo da skačem tamo ovamo i ljudi se oduševe kako ja to radim. Da, po 10-20 dolara mi daju bakšiš. Ja sam znao na dan da kupim, da nakupim 120 dolara. Da. Koje mi to spašavalo. Naravno, bilo i loših dana da sam uzao samo 20 dolara. Ali opet se onda to izravlja nekako. Mene je bio cilj 800 da imam na kraju mjeseca. I to sam uvek uspeo za ta prva 3 mjeseca. Posle više nisam prao, onda sam samo naplaćivao. Znači, samo sam delio tiket i naplaćivao i određivao ko će šta da radi, kao supervisor. Da. A kaži me, šta si radio u Nemačkoj dok si živao tamo? U Nemačkoj sam dosta sa kompjuterima radio, dosta sam radio u print shopu. Bio sam 10 godina kamionđija, vozao kamion. 33 godina samo svirao. Znači, non stop svirao po kafanama, gde god sam kao muzičar radio. Mm-hmm. Mnogo sam sa kompjuterima radio. First level support sam radio dosta. Uvek sam bio neka desna ruka od šefa, pošto sam završio te neke škole kao neki supervisor. Da. I tako da sam oko toga najviše radio. Znači, uvek sam izbjegao da radim teške poslove. Pogotovo radi mojih prstića, radi gitare. Mm-hmm. Znači, što lakše, a što veća zarada. To mi je bio uvek cilj. Čekaj, kakav je bio taj život dok si tamo živao? Pa život, dok su bile marke, bio je lep život, bio je dobra zarada. Bilo sve drugačije nego dok nije došao evro. Dok je došao evro, to se sve... Samo jedan primjerak, to što je meni tada otvorilo oči, kad sam bio jedne subote da kupim auto, taj kombi je koštao 8.900 maraka. Da. Ja za nekom razredu dolazim sledeći vikend po auto. Ja sam došao sledeći vikend. Ponao sam pare i sve. Međutim, šta je bilo? To je taman bilo to doba promene iz marke u evro. Da. Čovjek je samo izbrisao ono DM Deutsche Mark i samo udario znak evro. A cena je ostala ista. Znači, sve je skočilo duplo. Znači, sve duplo. Kao što svi kažu, sve je jeftinije. Nije. Ja sam u tom trenutku vidio da je sve duplo. Znači, to je meni u tom trenutku otvorilo oči i ja sam znao čemu je faza. Auto mi se sviđa, ja sam ga ipak uzao, ali... Od tada se sve promenilo, i muzički dinar, i muzička zarada, i sve. Sve je slabije bilo. Sve je slabije bilo. I onda kad vidiš, u nekom, živiš, ja sam u Minhenu živao tih 50 godina, a 400 km dalje je bio Beč, koji je fantazija od grada. Znači, koji je sve bolje, koji je lepši. Je bilo mnogo više našeg naroda, pa zato je ti mogao sa muzikom da prođeš bolje i... Pa, Srbiji. Ne, ja sam bio ovako, ja sam bio čorav, ja sam video maltene ništa sve Minhena, znači posao, kuća, familija, deca i muzika, to je bilo moje. I motor, posle kad sam vozao motor. E, tek se ja posle video šta su drugi gradovi, da su mnogo bolje nego Minhen, dok nisam došao ovde prvi put. Da. Znači, kad sam došao ovde, kad sam prvi put sleteo u LA na Lux, aerodromu. Ja sam prvi put u životu imao taj osjećaj, jao, stigao kući. Znači, taj osjećaj nisam imao ni u Minhenu, ni u Beogradu, nego ovde. Pre toga si bio ovde, koliko? Pa bio sam 2 puta. Prvi put 2016. sam bio na 6 meseci, drugi put 2017. sam bio 5 meseci, onda me udario auto na motoru, tu mi pukla noga 4 puta. I onda sam se vratio kući za Minhen. Deca zovu, aj tata, vrati se ovo, ono, i tako sam se vratio. Ali se nisam predao.
Znači, borio sam se jer meni je cilj bio uvijek za Ameriku da dođem kako god. I onda sam rekao, ok, napravit ću sada nemački pasoš za, ne daj Bože, ako bi morao da se vratim u Evropi, svuda mogu sa nemačkim pasošem da radim. I tako sam onda odlučio, kad sam ga napravio, znači nije trebalo nedelju dana, ja sam već gledao da dođem ovde. Da dođeš ovde. Pa da. A čekaj, tako, ti si imao pravo za taj pasoš da uzmeš mnogo ranije? Tako? Jesam, ali nikad nisam razmišljao o tome, mislim, koji mi, šta će mi nemački pasoš? Da. Ali, dobro je. Dobre. Sad ga imam i lakše se osjećam. A kaži mi, čuješ se sad sa svojim prijateljima? Ja čujem neke priče kako je, kako je u Nemačkoj i uopšte celoj Evropi sad dosta teško da poslova manje ima, da... Jeste, pogotovo što se sve poskupilo. Da. I sve u merama, znači ne možeš da kupiš zejtin koliko hoćeš. Ako ima, daju ti zejtin na 2 litara ili brašno na toliko i toliko smeš da kupiš. Znači što mene začuđuje, Nemačka, jaka zemlja, ali više nije toliko jaka. I mnogi se žali, moji prijatelji, ja sam ostao u kontaktu sa mnogima i sad je vreme da je Austrija mnogo jača zemlja nego Nemačka. Što je nekad bila mnogo slabija i manja, sad je mnogo jača. Znači, u svemu jača. Pogotovo, znači, plate su jače u Austriji, 14 plate se ima u Austriji, što u Nemačkoj nema. Penzije, 14 penzije u Austriji, što u Nemačkoj nema. Znači, mnogo jača. Mnogo, i mnogo je lakše za život i mnogo su jeftiniji stanovi. U Minhenu su stanovi otprilike kao i ovde, a niti ima more, niti ništa. U Minhenu žive 1,7, možda sada 1,8 miliona ljudi. Malo. Pa dobro, a opet... ali pazi, tamo ljudi žive zbog posla, rade tamo, prave neku karijeru i... Pa jeste, zašto? Zato što su Nemci samo na karijeru. Oni su fiksirani samo na karijeru, samo posao i karijera. Mnogi nemaju ni dece, ni žele, samo karijera, bitno da se pravo pare. To je njima prvo, na prvom mestu. Sad od kako je počelo, znači od kako su došli tada ti mnogi izbjeglice, više crnih ima nego Nemaca, oni sada rekao preokreću to sve, ali nije to to. Znači nije više kao neka što je bilo. Nema te slobode. Ja ovde, na primjer, taj posao što ja radim ovde, to ne bi nikad mogli da radim u Nemačkoj. Kaži mi, čekaj, ti si izvadio dozvole za taj posao što radiš ili... Ne. To malo drugačiji način. Ne. Kad sam završio sa Karvašom, znači došli su neki Egipćani, otkupili Karvaš, kad su videli 19 dolara da me plaćaju, rekli su ne. Ne može. Ne može. 5 dolara manje. Ja sam rekao ne. To mi je dalo znak, Bog mi je dao znak, jedan šut u dupe, tako reći, da pokrenem ja svoje. I sve pare što sam imao, kupio sam grill taj crepe maker, kupio sam šator, kupio sam te sve što mi treba, uložio sam nekih, nije mnogo, 3000 nekih dolara. I stao na ulicu i kako mi Bog pomogne. Prvi dan prodao 4 palačinke. A 30 dolara platio plac. Plac, mesto, da. Drugi dan 7 palačinke. Treći dan 11 palačinke. I sve tako je išlo na gore, na gore, na gore, dok nije došla City Hall policija i kaže, jer imaš dozvolu? Nemam dozvolu. Beži odavde. Dobro, šta se desilo? Spakao sam stvari. Čekaj, samo to, jesi plaćao neku kaznu ili... Ne, ništa. Prvi put opomenu. Drugi put opomenu, treći put ide kazna. Nakon više puta, do 2000 dolara, 4000 dolara kazna ili zatvor. Aha. U tom trenutku, kad sam spakovao sve stvari, dolazi neka ženska, kaže, a što ne ideš na onaj plac tamo da prodaješ? Kaže, tu svi stoje. Ja je gledam, niti znam gde je to ili šta, ali mislim, ajde, idem. I tako sam spakovao stvari, otišao tamo, neki plac, pun kanopis, pun pop-up, svi prodaju vendori koliko hoćeš. Tako si se prodaju. Ja gledam, ko je gazda? Taj. Kaže mi, u razvoru, oterala me policija, jer imaš mesto za mene. Kaže, stani tu pored WC, zadnje mesto. Ja tu stao, svi koji idu u WC. Juj, creeps, skrepas, što gazda Meksikanci. Krepas. Ja sam prvo večer bio rasprodan. Ja stao ovako, gledam u sebe, ne mogu da razumem. Ne razumem gde se nalazim, šta se dešava. Da. Drugi dan dođem opet, rasprodan. I od tad je počelo, od tad sam počeo sve više i više i više i više. I više sam pravio materijala, više sam kupovao. Sad sam napravio neko svoje ime, svi znaju ko je SD Creperi. Kaži mi, koji recept ti koristiš za palačinke? Taj recept koji ja koristim, to je jedna velika tajna koju znaju, mislim, samo tri osobe iz mog društva i ja. Znači, brašno, mleko, jaja, ali tu još ima drugih stvari. To je učila baka ili majka? Ne, to sam ja gledao po internetima, tražio. I onda sam isprobavao i onda sam testirao. Dok sam živao sam u Austriji,
testirao sam. Manje više, malo više jaje, da li manje jaje, da li više ovog, da li manje ovog. E onda kad sam našao neki recept koji meni odgovara, ko sam samog sebe oduševio. Ja sam rekao, ako samog sebe oduševim, onda će i druge da oduševim. Da. I tako, kogod je probao, imam mnoge muštere kad su došli, oni sam rekli, šta je ovo? Šta, jer ovo pa čeka, ovo još ni u životu nismo jeli, kaže. Daj, pošto je, ne pitaju pošto je. Uzimali su i mnogo dobro se ima. A šta se još prodaje na tim mestima okolo? To glavno pretežno, hrana ili pretežno to buvljak 80%, pa to je i buvljak, nije buvljak, ne, samo nove stvari. Samo znači, samo nove stvari, nema tu polne. To je nekakav open market ili ono... Open market, da. Znači, pretežno 80% je hrane, 20% se prodaje garderoba, nakit, ima različite dečije igračke da se kupe i tako stvari. Ali pretežno je takos, zato se zove, tu da sam ja, to je 909 Takolandija, 909 Takolandija. Zato se zove Takolandija, zato što se takos prodaje pretežno. I ima nas dvoje, troje koji prodajemo te palačinke. I zadovoljan sam, sretan sam. Da kažem, mnogo me to podiglo, imam mnogo mušterija, stalnih mušterija koji dolaze. Prošli vikend je bio toliko da su, da je mušterija, ja samo sam se razdrao, ima li neko ko će uda, da se uda za mene da mi seče jagode? Kaže, jedna mušterija, čeka na palačinke. Jer može moja žena ti pomogne. Kaže, me dobiješ džabe palačinku ako mi seče jagode. I onda došla jadnica i seče palačinke. Ima na video. Ja je snimao. Meksikanka. Da, seče palačinke. Kaže, evo, palačinke džabe za vas. Znači, ide posao i dobar je posao i zadovoljno. Najbitnije je da čovjek radi posao koji voli da radi. Pa dobro, ako... ti volio da radiš palačinke? Ja sam volio, ja sam kod dete volio da pravim palačinke i da kuvam i roštilj i sve. I onda kad sam I onda sam mislio šta da pravim, da li pravim naše pljeskavice, pošto sam u to mnogo dobar roštilj. Da li da pravim pice, pošto i to mnogo dobro znam da bestim test od pice, da pravim opasne tolumbe. I onda, onda sam se odlučio za palačinke, zato što najmanje posla ima. Nije ni masno, nije ni prljavo, nije ništa. Jedino mi palac uvek prljav od Nutele. Pa dobro. Znači sladog palac imam. Ali to sam od uvek volio da radim. I to je najbitnije čovjek. U Americi ljudi imaju malo drugačiji ukus za hranu, nije to kao onaj evropski, šta ja znam, mislim. Jeste, ali možda je to baš zato zašto ja prodajem toliko te palačinke. Sad će možda neko da kaže, ajde, malo zarađujem. Ja za 4 dana napravim 1800-1900 dolara. Za mene je sasvim dovoljno. 4 dana radim, 3 dana odmaram. A od tih 1000, ajde kažemo 1800 dolara, nekih 300 dolara uložim u stvari. Znači, meni ostaju 1400-1500 dolara čisto. A koliko si u Nemačkoj pravio dok si radio i koliko je moglo ti ostane? U Nemačkoj sam imao neki kafić koji sam držao, ali su kirije skupe, znači 1400 maraka sam, evra sam tada imao kiriju, a prodavao sam palačinku za 4 dolara. E, 4 evra. 4 evra. A ovde mi je najjeftinije, znači samo palačinke sa powder sugarom mi košta 6 dolara, a najskuplja je 15 dolara. Kako je ta? Najskuplja je ta American flag, gde ima banane, jagode, blueberries, whipped cream, kugla sladoleda i od ozgo bela lalačera. I ona baš izgleda kao američka i košta 15 dolara. I kogod je vidio, ona je teška i velika i dvoje jedu, ne može da je pojedu koliko je velika. Znači ja dajem, zato mi Bog vraća. I koliko često takvu palačinku prodaš? Pa eto, na večer oko 60-70 palačinki prodam. Sada? Da, na večer. Kad sam počeo sa 4, kad se setim, dobar sam. Ja. E sada, kad bi još imao drugu osobu, mogao bi mnogo više. Jer ljudi po pola sata čekaju, znači red je dugačak od mene. Dođe glavni, kaže, jer ovo vi čekate na DMV ovde ili na palačinke? Znači, mnogo dugačak red. Što je meni drago, naravno. Pa dobro, ali moraš da neko zaposliš, da ti pomaže. Da. Dok mogu sam, radim sam. Da. Kad bude došla ta prava osoba, radit će sa mnom. Kad tad. Da, da. Znači, ima neko ko bi, ali još se čeka to. Da, jasno. Ima neke stvari. Kad bi uporedio život u Nemačkoj i život u Americi, kakva je razlika? Kakva razlika? Ja sam prvi put ovde opušten, gde sam smiren, gde mi ništa ne smeta, gde nemam stresa, iako puno radim. Čekaj, kakav se stres ima u Nemačkoj? Stres je najveći tamo što poslovni stres. Znači, to imaš i ovde. Poslo, ali ovde mi nekako
ajde da kažemo vreme, možda vreme utica i to sunce, te palme. Kad se ujutru probudim, ja prvo vidim sunce i palme i to moje opusti. Jednostavno sam smiren ovde. Teško objasniti zašto, kako. Možda zato što je sve veliko, možda zato što mi sve odgovara. Možda zato što mi od ovaj bila želja da budem ovde. Možda sam u prijašnjem životu bio Amerikanac, ne znam. Uglavnom, tamo je sve malo, male uličice, malo sve u Minhenu. Ovaj, narod je namršten, niko se ne smeje, hladni su ko led. Kako su Nemci prema strancima? Kako koji? Ima neke koji su dobri, ima neke koji stvarno nisu dobri. Znači, ovi čisti koji su baš udubljeni Nemci, ono, ne voli ni samog sebe, kamo li drugog. Da. I ti baš ne obožaju nikak. Kakve? A u Nemačku, znači samo u Minhenu gradu žive 52 nacije. Pa sad ti vidi. Znači to je klanje koga. Tamo je preživljavanje. Da. Što ovde, na primjer u Minhenu, kad bi ja sad postavio roštilj da pravim, u roku od 5 minuta, ako maksimalno 5 minuta, bi tu bili 15 vatrogasaca, 20 lisica na mojim rukama i sve, znači što je to nemoguće da se zamisli nešto, nema te slobode jednostavno, znači sve je pod kontrolom. Da, ovdje si vidio koliko ima ovih, kako kažu, street vendor, znači oni prodavaca na ulici što prodaju hranu, da. Pogotovo kad su utakmice, kad su koncerti neki, to se skupi njih 20 na ulici. Baš tako, tako sam i ja počeo. I niko ih ne dira. Niko ih ne dira, tako sam i ja počeo i to je... Da to kažem, ovaj život što ste ovde, ovde je slobode, odnosno, ovde ti zemlja daje ti da zaradiš. Imaš mogućnost to. Ali čekaj, daje ti da zaradi, a opet ima toliko beskućnika i toliko ljudi koji žive na ulici. I to sam shvatio i to sam razumeo i čuo od mnogo drugih zato što su jednostavno lenji. Neće da rade. Ja gledam ljude, 20-30 godina, prose. Da, malo pre nas. Malo pre, da, traži pare, a nema 30 godina. A svaki karvaš bi mu ljubio noge samo da dođe. Zato što retko neće niko da radi u karvaš. Iako se dobro zaradi. Što meni karvaš, na primer, ja sam volao da radim zato što nikad nisam imao stomak kao što sada imam. Da. Pa sad zbog palačinke. Sad zbog palačinke, da. Malo pa kaže, daj da pojedemo još jednom. E, tako, otprilike. Ali ovamo sam uvijek bio u pokretu. I para, i pokret, i sunce, i... Te na licu, znači sve je bilo. Uvijek sam bio zadovoljen sa tim karvašom. Bio je jednostavno sloboda. Upoznaš ljude, upoznaš ovo. Nisi u birovu, nisi unutra da si zagušljen i šta znam. Nego jednostavno na vazduhu si. I mene to oduševljavalo, a opet ljudi neće da rade. Neće da rade. Ja sam koliko puta otišao da kupim hamburger neki, ne može unutra, samo drive-in, drive-thru. Zašto? Zato što unutra nemaju personala. Nemaju radnike. Da. Ja sam začudio, sam mislio, jeba, toliko ljudi, beskućnici, jednostavno neće da rade. Neće. Pa dobro. Bilo je malo i zbog COVID-a i zbog svega toga, ali definitivno masa njih neće da radi jer naučili su, ono, dobijali su tu pomoć, socijalnu pomoć od države i onda više im se sviđa, ono, da budu na plaži ovde, da se izležava i da žicka pomalo pare, pa ako nešto i žicka. Da. Popit će neko piće i tako. Pa neko uzme 30 dolara na dan, on ima i za jelo i za piće. Ma, uzet će on više, kako. Pa, uzimaju po 100 dolara na dan, to je to žalostno, što im ljudi ipak daju. Znači, ja ne razumijem, ako ja mogu da radim, ako ti možeš da radiš, ako svi naši, naše generacije, svi možemo da radimo, zašto ne bi tih od 20-30 godina mogli da rade? I to ne akceptiram, znači to uopšte ne akceptiram ovde. I kako god tako neko kaže, ja mu samo kažem, idi radi. Šta drugo da mu kaže? Na srpskom, ne? Ne, na engleskom, da me razume. Da. Onda stane ovako pa me gleda, ne znam za tu rečenicu možda, ne znam. Ali sve u svemu, Amerika je, mislim, kako čovjek sebi skroji život, tako će mu biti. Znači, daje šansu svakome, tako? Svakome daje šansu. Kaži mi, što se tiče muzike, ti si u Nemačkoj dosta svirao po tim kafanama, restoranima našima, a ovde, da li ima toga? Nema, ovde u Los Angelesu ništa, znači samo tako ako su neke proslave u crkvi ili kad sam ja sa Zoranom Pilotom pravio tamo neke organizacije tako da bude neka muzika, pošto volim još uvijek da sviram i sviram, ali ovde nema. Znači, Chicago, New York, St. Louis, to su glavni gradovi za našu muziku i glavni kafane i naš narod, koliko hoće tamo ima. Ovde što mi se isto nije sviđalo malo, to je te repertuar koji je malo mene drugačije, ja sam više Kafanski tip, da kažemo, i odrasao sam sa ciganima i volim tu
orijentalnu muziku, Šabana Bajramovića i to sve što je živo, volim da sviram. Ovde se više uspavanke svirale, što mene nije baš oduševljavalo. Da, da, da. Ali sada pogotovo otkačio sam se toga zato što mi je biznis na prvo mesto. Da, da, da. Pa dobro, ti sad za vikend najviše radiš. Da. Znači više nema subotom da ideš ti na svirku ako možda uzmeš... Nema, ne isplati mi se jer ja, no, para, da. Jer ja uzmem na noć 500-600 dolara i... To retko ko da će mi platiti u kafani da svirim, šta znam. Ima čak kad odem u LA da prodajem, ima isto jedno mesto da prodajem, tu uzmem po 800.000 dolara na dan. Sa mojim palačinkama. Jer da se rasturim, ali ih uzmem. I to su moje pare. A kakav je način da se dobije dozvola za prodaju? Pa težak je proces, težak je proces. Pogotovo znači, ovde... Hrana, tako. Pogotovo radi hrane. Znači, svi traže da imaš 3 sink, da... tri lavabo, da imaš gde da pereš sudove, da imaš sve. Sve to kad imaš, onda se dobije. Mora da imaš biznis plan, mora da ti sve zaštićeno sa mrežom, znači čitav kanopi, taj šator da je zaštićen, za radi prljavštine ili peska ili šta znam, uglavnom, to sve traže. Sad sam saznao da u Venice Beach, na primjer, samo je dovoljno da se ima jedan sink, što ću možda idu za nedlju dve da odem tamo i da tražim tu dozvolu. Huntington Beach, Orange County su mnogo strožiji, da, da. Oni mnogo više traže nego Venice. A ja baš volim na Venice da budem, pošto Venice je Venice. Dobro, to je turističko mesto, mislim, da. Ono da je dolazi jako puno ljudi, ali je malo i opasniji taj Venice, nije ono baš. Jest, jest, ali... Ako ti uporedi Orange County i Venice, mislim, pre bi ja išao u Orange County da se... Ja više volim Huntington Beach. Nego na Venice Beach. Da, Venice Beach preko dana. Samo preko dana, dok ne padne mrak, kad padne mrak. To je tačno. Zato se još dvoumim, ali dok sam na ovom placu i dok dobro zarađujem, ne vidim razlog sada da bi begao. Mada mi je cilj što bliže plaži ja dođem. Znači, da. Kada tad sam rekao, samo pored plaže. Biće, biće. E sada, ove nedelje mi je obećano da ću dobiti jedan formular koji očekujem od jednog ovnera glavnog, koji ima u San Diego, taj tree sink, ima da se pere sudovi, sve. Meni bitno, nije bitno gde, samo da imam taj list. I onda ću dobiti za Huntington Beach dozvolu da mogu da radim utorkom od 5 do 9. I koliko košta ta dozvola za taj jedan dan? To se plaća 180 dolara godišnje. O, to je ništa. Da. San Bernardino, Moreno Valley, Riverside, oni tražu 460 dolara za čitav, za čitav San Bernardino. Znači bilo gde da se postavi što je County San Bernardino, 460 dolara. A ovamo 186 dolara. Znači, dobro. To je godišnje se plati... To je ništa. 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 Znači, to je jedino što mora da se ima. I tvoja oprava. Znači, to je sve. Znači, ti misliš da ti sada živiš američki san, da si na putu da ga ostvariš, a? Da. Za sad jesam. Za sad ga živim. I prezadovoljan sam i zadovoljan i zahvalan za sve što sam uspeo do sada da uradim. Ja sam moju firmu otvorio u aprilu. I opet, svi znaju da sada za SB Creperi dolaze, znači svaki dan dobijam po 2-3 follower više na Instagramu. Aha. Non stop me prate, non stop šalju, non stop pitaju gde sam, traže vizit karte moje, znači ne mogu da se požalim. Dobro mi je krenulo na gore, hvala Bogu. Dobro, da je tako. Nadam se da će tako i da ostane i da ćeš ostvariti sve ono što želiš. To se i ja nadam, znači... Vidio si sam da je Amerika zemlja koja ceni rad. Da. Rad, pošta, rad, ko hoće. Teško da radi, ozbiljno da radi, može da uspe, pa ma kakav posao da radi. Baš tako. Pa makar i palačinke pravi. Baš tako, pa makar i palačinke pravi. Sve ovde mogu, ovde je stvarno, interesantna stvar, ovde je stvarno moguće sve da se radi. To sam najviše jednom vidio kad sam otišao jednom u mall jedan i vidim male mestance gde ljudi prodaju coveri za telefone. Da, da, da. Ja ga pitam, Borazir, pošto je to mesto? Kaže, 5000 dolara mesečno. Da, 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 pa to je strava. Kažem ja, dobro, koliko ti kavera mora da prodaš onda da bi platio 5000 dolara kiriju, da bi ti ostalo nešto i još da imaš da kupiš novu robu. Da. Tad sam uvideo da je sve moguće. U stvari, moj moto je, problema nema, imam samo rešenja. I za sve se nađe rešenje. Jeste. Znači, čovjek kad kaže imam problem, nije problem, Borazir, može da imaš neki plan B. I to je to rešenje. Znači, prvo gledaj za rešenje pre nego što napraviš sranje. I to je, ja barem gledam tako. Ne postoji problem, samo rešenja.
Samo rešenja. Ljudi sami sebi stvaraju probleme neke. Ili preprečice, ili šta ja znam. Znači, moraš uvek pozitivno da si i rizikuj. Ako ne rizikuješ, nema ništa. Nema ništa. Ja sam tada rekao, zadnje pare dajem, pa kako mi Bog pomogne, krećem u biznis moj. I eto, ako sam u drvo... Palačinke ispale dobre, a? Palačinke su dobre ispale, stvarno. To je dobra odluka bila zato što na svakom ćošku imaš meso, na svakom ćošku imaš sladoled, na svakom ćošku imaš sve, ali palačinke, da, sa mojim kvalitetom, ne želim da se hvalim, ali tako je ispalo. Znači, kogod je probao, ja napravim eksemplu da probaju ljudi, još i natera, kaže neću, kaže mi što je, se bojiš da jedeš? Ajde, ajde ću probam. I onda uzme čašklicu, proba jednu. Amazing, šta je ovo? Kaže, pošto je. I odmah kupuju. Tako da, eto. Super. Srđane, želim ti da uspeš u Americi. Hvala, zato sam i došao ovdje. Na drugo mesto. Sve što si poželeo, pa i da sviraš malo sa svoju gitaru. Često te pratim na Facebooku kada sviraš malo za društvo koje te prati. To je još jedino što sviram. Znači, niti imam vremena da uvatim gitaru, niti... Ne, znači sviram tako da izbacim nešto iz sebe, neke moje emocije da izbacim ili da zadovoljim jednostavno društvo i da se vidi opet da još uvijek sviram. Zato i sviram. Pogotovo tu rock muziku što volim da sviram, blues i tako. Non stop sam svirao na Rnjaci. Ja se nadam da će uskoro biti ovde nekih dešavanja u LA-u i okolini, pa da ti se pojaviš to malo i pred publikom da zasviraš kad to bude. Volio bi opet, nisam dugo. Znači zadnji put kad je bilo za... Kad smo svirali... Za naš Uskrs, da, u crkvi, u Svetom Savu. Tu smo svirali zadnji put, Alije Dalipović pevao isto s nama. I to je bila zadnja svirka. E, onda je krenulo biznis, i sad nema više. I nema zezanja, nema, tako isto i ja. I moj biznis je krenuo bio jako, mislim, ide moj biznis odavno dobro, nego ovo što radim, ovu televiziju i to je malo više onako usput. Za dušu. Da kažem, Dragane, ti imaš mnogo pratioca i to bi je mnogo drago što imaš tako. I što stvarno svako može da vidi o svačemu, znači svake teme... Cela poenta je prave istinite životne priče. Da. Znači ja tebe ništa nisam rekao da ajde da kaži mi ovo ili ono, pitan te šta te pitan, ti mi kažeš... Seli smo i krenuli smo. Seli smo i krenuli smo i sada ko voli, neki voli, ko ne voli. Uvek sam otvoren kogod je ovde u okolini Los Angelesa, možda se javi, uvek sam spreman za razgovor. I svi oni koji kritikuju i mene i moje sagovornike, dođite, kažete šta imate. Ja kritiku, kroz muziku sam shvatio kritiku kao nešto pozitivno. E ta kritika daje čovjeku malo i da razmišlja o nekim drugim stvarima, neke promjeni, šta može, možda neko ti kaže neku kritiku koju na kraju kažeš, evo, stvarno je bio pravo. Ja cenim i poštujem, pazi. Da, i ja isto. Znači, ja obožavam kritike. I kad mi, to sam naučio kao mlad muzičar, kad su me stari muzičari kritikovali, pa ne znaš ovo, pa ne znaš ovo, pa od tebe nikad neće bude muzičar. Ja, to je mene ubijalo. I onda nisam 8 sati svirao na dan, nego sam 12 sati svirao na dan i vežbao. Znači, radi tih kritika. I to čovjeka pogura. Sve je ispalo dobro, a? Da. To čovjeka pogura u životu. I ja sam baš zahvalan, kad mi neko nešto kaže, ili ako mi neko kaže, palačinka, možda promeniš to i to. Razumem, možda deto 10 godina mi kaže, palačinka, što ne staviš to? Razmišljam. To dete voli i dete će sigurno tako nešto želiti. Da, naravno. Svaka kritika je dobro došla. I zato se uopšte ne ljutim. Mogu samo se nasmijeniti da kaže hvala na kraju krajeva. Meni je bitno da sam ovde, bitno da sam smiren, bitno da sam zadovoljan i prezadovoljan. I bitno je što radim posao koji stvarno volim da radim. Jer ništa teže u životu nego kad radiš neki posao koji moraš da radiš samo da bi zaradio nešto, da bi platio račune. A da li ti se sviđa, da li ti se ne sviđa, znači to je najteže. A to je, na primjer, u Nemačkoj. Gledaj da radiš neki posao, je to samo da bi ga zaradio. Da zaradiš te, a kirije su skupe, sve je skupo tamo. I zato sam prezadovoljan i zahvalan za sve ovo. Što sam do sada postigao za ovih godinu dana, imao sam mnogo podrške od prijatelja, Alicija, Lucero, mnogo dobra drugarica jedna koja bi pomogla mnogo u životu, Borislav Pavunović i njegov brat Miroslav, znači mnogo su mi isto pomogli, tu sam zahvalan, da ne nabravim sad koliko ih imam, koji sam stvarno zahvalan, i mnogo dobro društvo, mnogo dobri drugari, dobri ljudi i to cenim najviše. Koliko se naši ljudi pomažu ovdje kad dođeš? Evo ti si došao kao novi,
Ja sam bio iznenađen, ali stvarno, kogod je mogao da mi pomogne, nudio mi. Nudio mi pomoć. Naravno, ja sam izbjegavao što manje da uzmem, da što više sam napravim. Jer jednostavno sam shvatio da ovde, u Americi, što više sam uradi, što više ćeš uspjeti. Ne oslanje se na drugog. I to, znači, da nisam sve ovo sam gurao, da nisam gurao sebe, da nisam sebi udarao šut u dupe, možda ne bi postigao toliko. Da. Nego jednostavno taj rizik koji, ja, pošto ja volim rizik tako i tako, i rekao sam, idem, pa šta bude? Ali gledao sam što manje pomoći da imam. Jer mnogo ljudi obećavaju, pogotovo kad ljude ne znaš. Mnogo ljudi obećavaju, i to sam doživio prvi put kad sam bio ovde, napravit ćemo to, ma to nije problem. Ja čekam, ništa ne dešava. Nikako da dođe. Ništa se ne menja. Dok ja nisam prvi put otvorio Craigslist, da sam tražio posao sa samog sebe. Da. I onda sam dva dana kasnije imao posao. Znači, čovjek samo mora da ide, da se potrudi i da napravi nešto. I to mi je škola i to samo mogu i drugim da kažem. Ako hoćeš nešto u životu da postigneš samo sam, gurni se, radi, budi vredan i drugačije ne. I rizikuj. Rizikuj kad si sam. Da. Ali kad imaš porodicu, ženu, decu sa sobom, onda je to malo riskantno. Onda je malo riskantno, ali može da si ima, ako si ima neki plan B, opet može taj plan A prvo da se proba. Da. Ali da si ima plan B. Ali... Tvoj plan B je uvijek da se vratiš u Nemačku. Da. Zato sam pravio nemački... Ja sam pravio nemački pasaž da bih pobegao iz Nemačke. Ali mi je ostao kao plan B. Dobro, čekaj, neka moja logika. Pazi, ja sad po internetu gledam kako se, eto, mnogi naši vraćaju sad iz Nemačke, Švajcarske, nema posla, skupe kirije, ovo, ono, ljudi se vraćaju za Srbiju. Da li je to istina? Sve zavisi u komu si gradu. Znači, pogotovo ako si Stuttgart ili München, to su stvarno skupe kirije. Naprimjer, više ovamo Hamburg, Dortmund, tamo su jeftine kirije, tamo isto ima posla. Tamo ima posla, ali čovjek koji hoće da radi, taj će uvijek da nađe posao. Ali ako tražim posla, molim Boga da ne nađem. E, taj će se vrati. Ima kuću u Srbiji, ne mora da plaća kiriju, radi će nešto malo ovamo, da tamo, što mene oduševljavaju. Znači, Srbi su ljudi za mene, i ja sam Srbi, naravno, ali mene oduševljava ta nacija što niko ne radi, kafići su puni, roštilj se prode. Znači, niko ne pita kako će za sutra, bitno da se danas ima. Tako je. Što je fascinirano. Znači, to u Nemačkoj ne možeš zamisliš. On će prvo da razmišlja šta će biti za 2 godine. I tako će se pripremati za sljedećih 2 godine uvek unapred. To Nemci ili to i naši? Nemci. Mada i naši sada koliko počeli, su ja. Počeli isto, naravno. Pogotovo koji su dugo tamo. Ali u Srbiji, znači, to mi je dalo jedan primjerak jedne godine kad sam bio u Beogradu sa mojom sestrom od tetke i sa tetkom i bili pili kaficu tamo ovamo i sestra od tetke videla neke čizme u radnji. A moja tetka taj dan podigla penziju od 150 evra. Tek je počeo, znači bio je prvi u mesecu. Jo, mama, vidi što su čizme, daj mi 40 evra. Kaže, malo bi, 40 evra od 150, a tek je prvi. Ma ko te pita, sutra je novi dan. I kupila? I kupila. Ja nisam više znao što se dešava. Znači, ja sam mislio, ili ja živim u pogrešnom svetu, ili ja nešto nakapiram u ovom svetu, ne znam. A onda su rekli, ma ko te pita za sutra, danas je bitno. I to je tačno, živi danas kao da ti je zadnji dan. Jer nikad ne znaš šta će sutra biti. Ja sam uvijek živao po tome, ja sam uvijek uživao moj život maksimalno. I motorom, i muzikom, i svakako sam živao. Jer nikad ne znaš važno šta će sutra da se desi. Da li neka bolest, da li neka glupost po svetu, pogotovo sada u ovo doba. Zato najbitnije je da čovjek živi kako god može i kako zna. A evo, ajde i mi da proživimo. Odemo mi na neko pivo ovde pa... Pomogli bi. Ja jes da ne pijem alkohol, ti ćeš pivca, ja ću jednu žestoku Coca-Colu da popijem. Dobre. Da se malo razveselimo. Vladi, hvala ti puno za ovaj razgovor, pa pratit ćemo te na Instagramu. Hvala tebi, Dragane, što si me pozvao na ovaj razgovor. Baš mi je drago i bit će mi drago kogod da dođe na palačinke, dobrodošao. San Bernardino je. San Bernardino, Takolandija. Uvek sam tu od četvrtka do nedelje. Od 5, 6 do 12 noću. Znači, noćni rad. Hvala ti, Srđane. Kaži mi samo još jedan put na kraju. Puno ime i prezime.
Srđan Đokić. Srđan Đokić. Da. Zvali su me Srećko, a sad su neko prešli svi na Srđan. Bio sam iznenađen na početku, jer nisam navikao na moje ime. Ali sad se privikavam čak i na moje. Zvali Srećko, nije ti išlo od ruke, a sad kada su počeli Srđan, sve ti je krenulo na bolje. Izgleda je tako, da. Ali drago mi je. Naži, hvala ti puno. Prijatelj. Hvala i tebi, dragi. Hvala i pozdrav svima. Odlično.